današnje vreme sve teže i teže ne naterati, nego dovesti dete da se bavi sportom. Era digitalizacije je uticala na to da deca sve manje vremena provode u prirodi, a samim tim manje se igraju i automatski manje dolaze da se bave bilo kojim sportom. Naš cilj i cilj ove akcije je da decu privolimo i da im objasnimo zašto je dobro da se bave bilo kojim sportom, da mnogo bolje odrastaju, da imaju mnogo bolje detinjstvo, nego da samo sede za kompjuterom, da im se krive leđa i da provode nekvalitetno slobodno vreme. Evo vidimo kako se u Aranđelovcu obeležava Evropska nedelja sporta. Da li ste vi zadovoljni kako se sve ovo odvija i kako je interesovanje naših najmlađih sugrađana, ali tu su i oni stariji? Pa odlična ideja što je potekana. Meni je krivo što nismo mogli to da sprovedemo u parku. Mislim da bi u parku bila mnogo bolja situacija i mnogo bi bolje bilo i za decu i deca bi mogli više da učestvuju aktivnije u ovim našim aktivnostima. Nažalost, vreme je tako kako jeste, morali smo da iskoristimo sportsko-rekreativni centar. Ideja je da svaki od klubova prikažu svoje umeće, svoj klub. Kažem, mnogo bi bolje bilo u parku jer je bar naša ideja u rukometnom klubu Šamot i Bekamen bila da privučemo i decu da učestvuju aktivnije. Sad je teže dok preskoče tribine, ali zadovoljan sam. Nadam se da će zaživeti ova akcija, pošto je prvi put kod nas, da će zaživeti i da će biti češće i sajam sporta i sajam svih klubova i predstavljanja sporta.